Pozdrav ljudi, evo nas u još jednoj epizodi Subnautike. E sada jedno vrijeme nisam snimao Subnautiku jer su izbacili opet novi update i sve i nismo mogli da nastavimo sa starim terenom, updateovali su neke biome i tako to. Pa smo morali da krenemo iz početka, pa nisam htio da vas smaram sa svim tim, nego sam lepo sakupio tu gdje smo prošli put stali, napravio simut. Napravio neku malu stanicu, možda malo drugom mjestu, jer se tu teren izmenio isto. Malo drugačije izgleda. Ali sve u svemu, napravio sam sobicu i hodnik, ništa. Znači, cilj mi je da sastavimo taj moon pool. Tako da moramo pravo da nađemo fragment za njega, kao što smo i krenuli u prošloj epizodi. Pa idemo, koliko se ja sećam iz nešto iz ranijeg, da tu prema ovom ostrvu, znači ovo ostrvo se isto pre nije vidjelo. U posljednjoj smo ga epizodi vidjeli. I ono... Čekaj gdje ga je... Ima tamo još jedno ostrvo isto. Sada izgleda kao neka... Neki stena da vire iz vode, ali... Ima tamo kao dva, tri neka ostrva, gdje na jedno ostrvo se možete popeti, šetati i tako to. Novina je isto još... Sad ih nešto ne vidim. One ptice neke treba da nam lete, ali dobro. Ptice nam sada nisu bitne. Idemo da tražimo moon pool fragment. Pa da, malo i, pošto sada igram u eksperimentalnoj verziji. Malo je zabagovano. Ali, to nama ne smeta. Da vidimo, možda je neki silver ili nešto. Silver nam uvijek treba desiti na pogrešnu stranu, da? Oho, i jedan neki fragment, idemo njega da provjerimo odmah. Koper, dobri koper nam treba. Evo ga, neki fragment, nevjerujem se tako blizu da će biti moon pool. Stasis rifle, to imamo. To smo napravili. Uvidi dole ovih limestone-ova. Nećemo sada to, idemo da nađemo moon pool fragment i da ga strpamo odmah onaj defragmenter. Ili već kako se defragmator... A da, malo baguje. Samo da vidimo gdje smo. Nasprem ostrva, prema ostrvu. Tako nekako. Dobro. Moramo malo veće dubine. A tu su već ova, samo što ja mislim da naš simut ne može nešto jako duboko. Ko da ide. Evo neki fragment. Tu bi već moguće. Da vidimo, da vidimo, ajmo moon pool. To moon pool, znao sam da su ovdje. Evo šta ste vi, gold. Golda nam daje kroz celu igricu. A gold nam tako uopšte ne treba, znači možda 1-2 komada potrebite u toku celog igranja. Vidimo šta je ovo. Moon pool, to već imamo. Ajde, može neki ručak da ulovimo. A boga mi za večeru. I hajde još da vidimo ove. Da, malo je i ovaj zabagovan. Ali dobro. Ništa, to je to. Idemo nazad, da odmah strpamo. To za defragmentovanje. I koliko ja znam, treba će nam onih stalker tut. Znači, treba će nam dosta tih zuba od stalkera, od ovih riba, ali moramo prvo naći negdje njihovo. Uf. Dobro. I morat ćemo da napravimo ovaj za popravljanje.
welder ili kako se zove. Da popravimo naš simut. Zestri energy, dobro, to je dovoljno. 87, ma izraž... Aha, evo su. E, sad tu negde gde on pokupi metal, tu on izgubi i zub. To bi sad njih kao trebalo loviti nešto ovo ono, a ponekad se može ovako i pronaći. Samo na zemlji da leže. Jedan sam već pronašao, imamo urmanu, jedan. Ali mislim da nam treba 4, ako čak i ne 5 komada. Oho, je li to? Jeste, 2. Super. 1. 2. 3. Ajmo bežanija. Da li ima još slučajno? Evo, ovo nam je super bio ubod, pošto prošli put sam to... Pa skoro pola sata lovio te zube. Nisam naišao na ovako mesto gde ih ima, nego sam išao za ovima i davo im metal i... Ma. Čuda ljudi, čuda! No, da vidimo. Idemo, stavimo taj... Welcome aboard, Captain. Šta radimo ovde? Znači, prvo da ostavimo ove zube. 1, 2, 3. Sad imamo 4 komada. Ne znam koliko će nam trebati. Može jednu vodu da popijemo. Imamo nešto skuvano. Može. Imaš još jedna voda. Dobro. I... Hajmo. Analiziraj se. Toho. Bra. New creature discovered. Soli nemam, ja mislim nemam. Pa ni ne trebaju nam onda. Puni smo hrane. Ove neki idu orman. Pošto ako skuvate, pokvari vam se. Ako ih ovako ostavite, i ovo zlato, opet zlato. Ostavimo, dobro. Kvart, dobro. Znači, sad bi nam trebao taj welder za popravljanje. To još nemamo. Gde ga je? Tools, welder, magnezijum i crash power. Magnezijum se pravi od soli, više komada. A crash power ide od onih rakova eksplodirajućih ili šta su već. Gde su oni? Pa naći ćemo, naletit ćemo negde. Kristal. Kristal nam treba, pa će nam trebati stakla za taj moon pool. Gde bi mogli biti? Ovde, ovako, negde. Ništa, a? Da, kažem, malo je zabagovano sad sa... Oho! Znači ne mogu s ovim, ne znam i gde sam sad njih video. Kako me izboca, aha, kako me izboca ovaj što pliva. Ma sad će mi to proletat ovako. E, super. Mislim da su sad svi... Da su sad svi eksplodirali.
da pokupim taj crash powder, jedan samo. Ovi su se vratili, dobro je. Jao, jako baca ovaj. Ovdje nema crash powdera. Ovdje nema. Pa mislim da nam jedan i treba, ali eto, ajde da proverimo. E, sklanjaj se. Nadam se da će sad uskoro izbaciti opet neki patch, nešto da to poprave, jer ovo je nemoguće voziti s tim. Crash powder, soli so nisam našao ni jednu. Dobro, idemo opet kristal. So, evo jedna so. Koliko ima mjesta, mjesto koliko hoćeš. So mi sada treba. Neću tu da skupljam. Titanium i koper, mada eto, ajde malo. So neka. Ništa. Dobro, kad je emergency. Tu sam izašao kod stalkera, pa... Gdje mi baš i nisi. Nešto interesantan trenutno. Ajde, pokupimo ovaj kristal. Pa da krenemo da sastavljamo ono staklo, emerald ili kako se zove to, kao ojačano staklo. Gde ja idem? Aha. Pratim ovaj kvarc, ni ne gledam gde idem. Da napravimo to ojačano staklo, jer to znam sigurno da mi treba. Evo ga. Da vidimo šta nam treba za Moonpool. Moonpool. 4 titanium ingota, dobro. 4 lubrikanta, dobro. I advanced wiring kit. Advanced wiring kit, nisam siguran šta mi treba. Ali ostalo je piece of cake. Da vidimo, piece of cake. Ja ću poludet s ovim. Vidio, hop, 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 hop. Stani negde mirno. Mnogo me nervira, mnogo. Još jedno, znači ne treba onaj... Staklo. Dobro sam ja to vidio. Moonpool, titanium, pa ne treba. Za šta mi to treba? Za ovaj obs... Za observatorijom, pa dobro. Znači titanium. Vidimo da sastavljamo. Ne znam koliko će imat struje. Znači prodajemo šta nam treba za advanced wiring kit. Ček, ja mislim da ja to imam. Advanced wiring kit, bra. Znači idemo da pravimo ove titanium ingote. Stani. Krenuli smo onaj welder da sastavimo. Da njega rešimo prvo. Magnezijum, nismo skupili dovoljno soli za magnezijum. Vidimo da je magnezijum. 3 komada nam treba, dobro. Znači idemo da ostavimo ovaj kvarc da nam ne smeta. Da ostavimo ovaj koper. Maže i ovu so, maže i ovo. Titanija nam treba. Znači idemo da skupimo koliko god titanijuma stane. Da pravimo ove ingote.
Dobro, nemam još dovoljno. Sad, na kraju će mi faliti tako neki jedan ili dva ili kako to tako obično biva. A možda i neće. Dva, naravno da hoće dva komada. Ništa, da to ostavimo u ormarče, da nam ne smeta. I idemo da skupimo taj lubrikant i to još malo titanijuma da donesemo. Opa. Lubrikanta ima ovdje, mislim ima ovdje. Od ovih zelenih travčica. Jeste, ja sam mislio to malo bliže. Su oni menjali mapu, to malo sada dalje, a? Hej! Pa, trebalo bi da sam naišao na to. Treba sam krenut na drugu stranu, negdje ima toga i bliže. E, i tu negdje one svetleće. Pokazao sam vam to već, evo ga. Nadam se da nema nekih ovih zubala trenutno ovdje. Ajde. Da skupim ja još jedan, ne znam koliko će mi trebat. Mislim da će to biti dosta. Simut. Simut. O, tu je ovaj. Beži, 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 beži. Dobro. Idemo nazad odmah. E da, treba nam metal. Titanium ingot, znači neki metal scrap da nađemo. Znam da je tu negdje bilo. Mislim da nam više neće trebati. Ali... E, dobro, nećemo kod ovog. Ali pokupit ćemo još jedan ako naletimo usput. Evo, na primjer, ovaj. A već kad sastavljamo i taj moon pool... Mogla bi i neka soda naleti. Pa da napravimo taj magnezijum. I da napravimo taj veler. Ali... Trenutno soli nije od korova. A znam da sam ga do sada... Sam se gađao sa njim, izgleda su ga malo razredili, previše ga je bilo, znači mogli ste ga naći na svakom koraku. Ali baš toliko da su ga razredili, eno ga. I to nije u redu. Ne, tri tre, inventory full, pa super. Ajde, vodu da popijem. Tebe da pokupim. A da, bro, kome još treba vazduh? Šalim se, naravno. Da je Simut enoga. No, ja mislim, divno, divno ste ga opravili, stvarno, ono, turbina radi, vidimo sve super. Ajde beš tam. Jedno vrijeme nećemo koristiti to malo čudo od vozila, dok to ne srede malo. Bilo je to u nekim ranijim verzijama se isto dešavalo, pa su onda posle popravili, sad su opet nešto. Rade, prave ljudi, trude se. Ajmo. Welcome aboard.
Okay. Hajde prvo ove lubrikante. Koliko treba ovih za jedan lubrikant? Dva. Biće lubrikanata. Tri. Ej. Četiri. Ne znam ni koliko sam ja toga ponao, ja mislim malo previše, ali dobro. Pet. Šest. Sedam. Osam, pa daj bre, prečera ga ja malo. A dobro, treba će za nešto posle, valjda i sad će mi nasi power. Mislim divno, divno. Dobro, znači sad mi treba još jedan taj titanium ingot. Znači, 1, 2, 3. I ovih imam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Znači još 2 titaniuma. I sad sam već opet zaboravio šta mi fali. Ali ne veze, prvo idemo ovo što... Znači, jedan titanium ingot. I, da vidimo. Lubrikanta valjda imam dovoljno. Titanium ingot. Advanced wiring kit, dobro. Ajde još jednom. Koliko lubrikanata? Četiri. Ove ostale da ostavimo. Znači advanced wiring kit, evo ga. 1, 2, 3. Puno orman. Dobro. Idemo da nasadimo taj moon pool negde. Moramo da smislimo neko dobro mesto, da imamo dobar prilaz sa našim simutom. I da bude konektovan na stanicu zbog struje. I onda više nećemo imati problema sa simutom. Da li iz ove prostorije da napravimo tako nešto? Stani, stani, stani. To bi najbolje bilo. Znači ja mislim da ćemo mi to ovako, da mi uklonimo ovo staklo. I da li će tu moon pool da se na... Oho. Kako bi on to... Ne, napravit ćemo mi prvo jedan stakleni hodnik. Dva glas. Two glass. Dobro. O, da, i odmah će mi ovaj poplavit. Preplavit. Oslabit će mi taj moon pool dosta ovu. Tako da moramo... Opa. Da napravimo ojačanje. Za to nam treba jedan litijum. Dobro. I. Ne znam šta nam još treba. Litijum. Titanium i dva titanima, dobro. Da mi to odmah ojačamo. To ćemo da stavimo... Maš ovde. Dobro. I znači 1, 2, 3, 4. Za dva stakla. Jedno staklo. Još jedno staklo. Mislim da će ovako super da izgleda sa staklenim hodnikom da ga spojimo. Na našu ovu kao sobu. Da vidim. Na koju stranu, gde je dubina tu. Znači... Da li ovde ili ovde? Ovde. A, može. Da li uopšte može spojiti ovu? Šta sad ovde? Aha. E. Tako, želimo. Super. Total strength 20,8. Dobro, eto je dovoljno. I... Ej. Dobro, dobro, greška, koraci. Uf. Šta je sad?
Šta sad? Aha. A neće ovdje... E, to, to, to! Aj sad vidimo kompletu kako to izgleda. Pa sasvim u redu. Znači, naša stanica polako dobija oblik. I sada ću da vam pokažem to sa mom, sa ovim Moonpoolom i Seamutom. Znači, nju samo parkirate u Moonpool i ona se sama napuni. I uvijek ste puni energije. Naravno, mora vam biti stanica pod strujom. Evo ga. Super, power je bio 100, evo pogledajte odmah naš, Dobro, dobro. Izvukla nam Seamut komplet struju iz našega postrojenja, ali dobro, što je, stani. Ovo je neka greška. Aha, ajo. Ovo baš je nije nešto. A dobro, ne smeta nam to. E sada, znači, imate ovdje još, možemo da stavimo ovaj Seamut upgrade konzolu. I onda možemo da pravimo dosta stvari sa Seamutom. To ću vam pokazati u sljedećoj epizodi. I možete da joj menjate boju, da joj date ime neko, šta ja znam. Znači, sada smo napravili Seamut, imamo već i ovo Radiation Suit, znači protiv radijacije. Još imam dva stakla. Pa dobro. Evo, pogledajte, lijep pogled, da vidimo kako to sad ovako, da li je funkcionalna soba nam. Jesto, tu nam je orman, tu je sve, tu je ulaz, izlaz, pa ne, možda neće ni trebati, ali nema veze. Ja mislim da se na... Znam šta nam treba za solarne ove. Dva titanijuma, dva kvarca, može. Mislim da se na Moonpool može staviti solarna ploča. Pa ćemo staviti još jednu, čisto da imamo... Svaka solarna ploča je pod 50, ja mislim, energije. Pa ćemo staviti još jednu da imamo 150. Da kada dođemo sa ovim polupraznim Seamutom nam ne pravi problem. Au. E da. Ja hoću od gore. Što višlje. Sad ne može ništa. Da vidim. O! Šta ne može? Odlično. Čak ćemo, toliko mi se sviđa da ćemo možda i posle da stavimo ostale solarne ove panele, ćemo da podignemo ovdje gore. I... Ali to ćemo sve da uradimo u sljedećoj epizodi. To bi bilo to od mene za danas. Pozdravi, ćao ste!